E sad, pominjete faze ispitivanja, to nam je vrlo važno da razumemo bezbednost svih tih vakcina koje su u prometu. Pominjale su se faze prva, druga, treća. Koje su sve faze prošle vakcine? I koja je ona koja nam, recimo, kako da kažem, dokazuje apsolutnu bezbednost neke vakcine? Što se tiče kliničkih ispitivanja, ispitivanja na ljudima, ona se sprovode u tri faze. Prva faza su farmakološka ispitivanja, gde se zapravo utvrđuju generalno doze koje mogu da dovedu do odgovarajuće imunogenosti i tu se dobijaju prve informacije o bezbednosti. Druga faza kliničkih ispitivanja već zahteva više stotina ispitanika, prva faza na nekoliko desetina. To su takozvana terapijska eksploratorna istraživanja. Tu se zaista već dobija puna informacija o tome koje su doze potrebne da bi se išlo u treću fazu i generalno dobar uvid u bezbednost odgovarajuće vakcine. U trećoj fazi koja se sprovodi na više hiljada, odnosno u ovom slučaju više desetina hiljada ispitanika, naravno, mi imamo dve osnovne grupe. To je grupa ispitanika koja prima datu vakcinu i druga kontrolna ili placebo grupa koja najčešće prima fiziološki rastvor. E sad, kad pominjete treću fazu, da li su sve ove vakcine završile tu treću fazu kliničkih ispitivanja? Zašto vas ovo pitam? Jer je ljude uznemirila informacija da Srbija učestvuje u nekoj fazi trećoj fazi kliničkog ispitivanja za kinesku vakcinu. I to je ljude uznemirilo, zato što im je pobudilo sumnju da li je sad to sve provereno, da li je bezbednost proverena itd. Naravno, zaista je nemoguće da se treća faza kliničkog ispitivanja sprovodi na način kao što mi sada sprovodimo vakcinaciju. Dakle, odgovor je da je nemoguće bez obzira da li se radi o Srbiji ili nekoj drugoj zemlji. Dakle, mi ne učestvujemo u toj trećoj fazi. Svakako, to bi ne odgovara ni u jednom segmentu forme treće faze kliničkih ispitivanja. Na odgovor na pitanje da li su završene treće faze, kompletne ove kliničke studije će biti završene tamo krajem ili sredinom naredne godine, ali definitivno mi imamo veliki broj informacija vezanih i za efikasnost i za bezbednost na osnovu kojih je procenjeno da je odnos efikasnosti i bezbednosti za sve ove vakcine o kojima ćemo pričati povoljan.